Dobrodošli ljudi, mi smo prvi put na ovom serveru, mi smo si ga napravili da igramo bez veze, ali mislili smo ga otvoriti, ali prvo da snimimo nešto. I krećemo. Ivo. Ima po drva. Kako kuću. Ništa ne radi. U zemlju ćemo se samo kopati. Aha, jasno što bi bio. Pardon. Kaj si rekao? Imam ti ja kamerni pik. A dobro, kaj ću ti kamerni pik. Uopša, vida. Možda nam je da im zna drveta dovoljno. Ili da još se kupim. Kak dobra drveć sam ispada. Treba ćemo ići tražiti ovce. Da. Pa normalno. Ići ćemo tražiti... Ja dobro, nećemo to ćemo u nekoj drugoj epizodi. Sad ovo je početak o početak. To jest dosada. A da, na jednoj. Isuse, znaš koliko sam ja drveta na jednog? 31. A nisam dok još nisam. Pa tu sam ja na ovom drvetu, gledam. Jebe. Pao sam s drveta. Glumio sam Tarzana. Bojler jednog mižava. Kad... Aha, to su... bakice. Idem ja staviti, ono još neka za jesti. Dobro, ja ću staviti. Da, ja ću staviti. Ajde. Ja sam stavio još 19 porčuka. Porčoka. A di isti vrag. Porčak.
Evo tamo dvije piletine. Piletine, dobro, to ti dajem piletine. Kaj? I serija razgovara na telefon. Aha. Nastavak epizode. Prve epizode. Nismo mi. Ono gnježava. Sisaju na French Jel znaš Seri. čega je to? A ne, Koji? a bar ne znam. Kaj? A ništa. Snimamo već Kaj, 6 koji? minuta. Šta? Pa ovo. Snimamo. Da. A da. Dobra. Onda odjava, a? 10 minuta, dobro. I mi nemamo tema za pričat, tako da ćemo pričati za ja i Arice između. Ko nubovi. Da, ajde, glupost tvoje. Da. Da, ili ne smijemo se odvajati. Ostavit ću spavno, hajde, nisam Treba ćemo što prije naći ove villagere za krumpir. Ali onda ćemo tamo živjeti sad. Ne smo čekali dugo živjeti. Malo staviti. Nego, ne, u stvari nije. Puno zombija sam da splavila tamo. Gdje? Ja sad radim ovdje. Ja ću sebi uzeti 4 porčaka. Gdje bi mogu kopati? Grudanje! A kad je ujutro, meni poslije podne. Pa kaj, pa dođem, imamo ujutro se igra i još kad dođem doma. Misliš Odmah. ja imam cijeli dan se igrati? Ja kad bi išao ujutro, ja bi išao van, a ne cijeli dan na kompu. Ja nisam ni na kompu, ja sam van to Lažeš. Kaj ti Pardon. radiš tamo vani kad nikog nema? Ima. Dobro.
He? Nije. Baš fora. Da, kaj je ovo? 20 FPS-a.